škola Petar Ilić nastavlja dobru saradnju sa osnovnim i srednjim školama Srbije. Večeras tim povodom u Aranđelovcu i studenti Filološko-umetničkog fakulteta iz Kragujevca, i to studenti katedre za klavir, razgovaramo sa Milicom Bukaricom. Večeras koncert koncerata, i to ne slučajno upravo takav naziv. Pa zove se tako zato što ćemo večeras svirati koncerte koji su forma klavirskih kompozicija koje se obično izvodi sa orkestrom, ali pošto mi nemamo takvih mogućnosti, naša profesorka će nas pratiti na drugom klaviru. Sviramo nas troje iz profesorkine klase, Jovana Radovanović. Ja ću prva nastupati izvešću simfonijske varijacije Cezara Franka, zatim će nastupati Sidora Paunović koja će izvesti klavirski koncert Francisa Poulenca i na kraju Pavle Dović koji će izvesti koncert Arona Koplanda. A jeste li vi sami odabrali ili u dogovoru sa profesorkom šta ćete to izvesti večeras pred Aranđelovčanima? Što se mene lično tiče, profesorka mi je dala ovaj koncert i sviđa mi se njen izbor. Sad za ostale u klasi nekima profesorka bira, neki razgovaraju i o tome odlučuju zajedno, a neki predlože profesorki i onda ona prihvati ako misli da je to dobro za nas. Koliko je sama priprema pred sam koncert potrebna i upravo to uvežbavanje baš pred sam koncert, pred sam nastup? Obično počinjemo da spremamo ovaj program koji ćemo izvoditi na koncertima od početka godine, znači od oktobra, samo što note dobijemo još ranije, pa pre nego što počne nastava mi to sami spremamo da bismo posle krenuli malo brže sa radom na časovima. Niste prvi put u Aranđelovcu, nastupali ste i prošle godine. Kako je protekao koncert? Da, pa bilo je vrlo lepo. Isidora Paunović i ja smo nastupale zajedno sa još jednom koleginicom i svidjelo nam se da ovdje sviramo i tako, bilo je baš lepo. Što se tiče akustike naše sale, jel vam to odgovara? Pa svaka sala ima nešto svoje i posebno, pa samo se treba navići. Sad drugačije je mnogo na sceni i u publici, ali mi ćemo se potruditi da to bude kako treba. A zaposleni u našoj muzičkoj školi svakako često organizuju ovakve koncerte upravo da bi i deca koja sad, da kažemo, prvi put susreću sa instrumentima, vidjeli kako se to radi na pravi način, koliko je rada i truda potrebno. Koji bi to neki vaš savjet bio upravo za sve učenike naše škole? Pa bilo bi to da rade ono što vole i da se uvijek trude da pronađu nešto što ih pokreće, i kada su u nekom teškom periodu da ne forsiraju sebe samo zato što im neko drugi govori, nego da pokušaju da nađu u sebi tu volju i želju zbog koje su krenuli da sviraju instrument. Je li vama klavir pomogne možda i kada ste raspoloženi, sa druge strane i kada niste, da vam onako misli odlutaju i da vas to nekako relaksira? Pa jeste, da, kad sviram nešto onako što bi rekli za svoju dušu, mada sad što više radimo na klaviru sve nekako postaje teže i onda treba naći u sebi to nešto što čini muziku lepo, da ne bude samo posao koji ćemo raditi mehanički. Klavir je, čini se, instrument koji je uvek aktuelan, i kada je reč o našoj muzičkoj školi, uvek naravno najviše polaznika želi da svira upravo ovaj instrument. Zbog čega ste se vi odlučili za klavir? Pa to je bilo zato što sam još od malena, od kad sam bila baš mala beba, slušala muziku klasičnu, na primjer Mozarta, i bila sam inspirisana još jednim crtačem koji je bio u Mozartu, zbog čega sam htjela da sviram klavir.